A, gde je CSGO Overwatch? Jel ste primetili da fali? Pošto ja jesam. Ćao, ja sam Ljubo s kanala CS Balkan i danas ćemo pričati o tome gde je sad CSGO Overwatch, zašto ga nema, zašto je nestao pre dva meseca bez ikakve nade da će uopšte da se pojavi. Ako pratite moj kanal neko vreme, znate da ja s vremena na vreme volim da izbacim Overwatch video, gde jurimo čitere, gledamo ko jeste čiter, ko nije čiter, i od uvek je to bilo interesantno. Nekima od vas je to zanimljivo i pored toga što sam izbacio jedno 50 epizoda, meni je zanimljivo u zavisnosti od toga da li su čiteri očigledni ili nisu očigledni. I taman kada su prestali da budu očigledni, taman kad je bilo sve manje i manje spin botera na Overwatchu, a sve više onih koji koriste samo VH pa treba da malo produmaš da li čituju ili su zapravo dobri igrači, Valve je ugasio Overwatch iz Kantera. Tako da ono, ne mogu da pravim jedan serijal koji je uvek bio prilično zanimljiv na mom kanalu. Prijavio sam za Face It Justice, ali nakon mesec dana i dalje mi samo piše sačekajte dok proverimo vašu prijavu, čućemo se. I nismo se čuli. Face It me je sinovao. Doduše ima smisla, s obzirom na to da nisam odigrao partiju Face It-a 3 godine, ne bih ni ja sebi dao Face It Justice. CSGO Overwatch je nestao kad je izašla CS2 limitirana beta. Ono što je malo nefer je to što čak i ljudi koji nisu dobili betu, izgubili su Overwatch. Postojalo je mnogo teorija o tome zašto se ovo dogodilo. Prvo su se pojavile glasine da je Valve nešto zeznuo i da je samo bug i da će se vratiti, ali nakon preko 2 meseca, pretpostavljam da su imali dovoljno vremena da isprave taj bug i da bi trebalo da se Overwatch do sad već vratio. Također postoje glasine da hoće da samo integrišu Overwatch u CS2, pa da zato nema u CSGO, ali meni to ne pije baš vodu, s obzirom na to da zašto biste morali da ugasite u jednoj verziji ili da biste ubacili u drugu verziju, nisam tačno siguran kako to funkcioniše. I ona teorija koja možda ima za neke smisla, za neke nema smisla, to je da VACnet, AI sistem koji je Valve napravio kako bi nalazio i banovao čitere, je postao toliko sposoban da više nema potrebe za Overwatchem, a svi ono non-prime igrači su u fazonu da, pošto na non-primeu ima čitera koliko hoćeš. Ja lično nisam naleteo na čitera jako dugo u matchmakingu. Mislim da posljednji put kad sam naleteo na čitera napravio sam video o tome, a to je bilo pre 2-3 godine, tako da to govori zaista mnogo o tome koliko sada ima manje čitera u zvaničnom Counter-Strike matchmakingu nego što je bilo. Lično imam jednu jako važnu teoriju, a to je da je market CSGO pravo mesto za vas ako vas interesuju CSGO skinovi. Market CSGO je jedan od najvećih skin marketa na zapadu, gde se ljudi bave kupoprodajom CSGO itema i njihov novac i skinovi, kao što dobro znate, su potpuno bezbedni zahvaljujući market app klijentu. Ono što mi se posebno sviđa jeste što ovde nemate botove, nemate mogućnost da vas neko skamuje, već ste totalno sigurni jer sve radite preko API-a. To znači da je brže, praktičnije i naravno bezbednije i sve što radite je praktično trenutno. Šta god vam padne na pamet, ovde možete naći i to po manjoj ceni nego na Steamu, a ako želite, možete i svoje stvari da prodate ovde. Što se platnih opcija tiče, ima ih koliko hoćete, od platnih kartica preko Google i Apple Pay-a pa sve do kripta. Povlačenje novca je trenutno, tako da nema brige kad želite da pokupite vaš cash sa sajta. Ako je ovo nešto što vas zanima, naći ćete link u opisu, kliknite na njega, između ostalog jer to meni pomaže sa radom na ovom kanalu. Ne, zapravo imam pravu teoriju o tome zašto je Overwatch ugašen, a to je da Valve zapravo želi da pokupi što je više moguće informacija samo od VACneta, s obzirom na to da ako vas VACnet banuje, vi dobijete onaj game ban, ako vas Overwatch banuje, vi isto dobijete game ban, ako sam sve to dobro razumeo. Overwatch je ugašen, a i dalje su ljudi nastavili da dobijaju game banove, što znači da ih nešto banuje, a jedino što može da ih banuje jeste VACnet. VACnet je AI sistem koji je Valve otkrio 2019. godine, ako se ne varam, tad su krenuli da pričaju o tome i on je učio od Overwatcha. Znači, ako ja banujem nekoga na Overwatchu, VACnet analizira to i analizira njegove šablone. Samim tim, ta veštačka inteligencija je vremenom uspevala da skonta šta čini čitera čiterom, a šta čini dobrog igrača dobrim igračem. Da li je ovo nešto što totalno pije vodu, nisam siguran, ali ćemo svakako saznati, moguće već kada CS2 izađe i možda izađe neko zvanično obaveštenje o tome zašto nije bilo Overwatcha i kako sad
VACnet radi. Da li je Overwatch zapravo radio? To je važno pitanje kad govorimo o tome da li će se ikada vratiti u CSGO. I da i ne. Pored toga što je trenirao VACnet, uspevao je da banuje određen broj čitera, mada je bio dosta neefikasan. Previše ljudi je trebalo da odradi Overwatch slučaj kako bi samo jedan čiter bio banovan, a realno nije mnogo ljudi radilo Overwatch slučajeva. Pritom je bila, ono, pojava da neko dobije Overwatch ban, a da zapravo nije čitovao, nego je samo napravio neki sumnjiv potez i onda svih koliko 10 ljudi koliko je bilo potrebno da on bude banovan su bili u fazonu da ovaj lik je čiter, upucao ovaj lik kroz vrata. Tako da Overwatch nije u potpunosti radio posao koji su ljudi mislili originalno da bi trebalo da radi, ali postoji šansa da je radio posao koji je Valve želeo da uradi, a to je da daje dovoljno podataka VACnetu koji eventualno kasnije može da bude koristan i da može da bude onaj pravi anti-cheat neophodan Counteru bez uključenja nekog intruzivnog anti-cheata kao što to radi Faceit, kao što to rade praktično sve igre na ovom svetu, a Valve ne želi da radi iz razloga koji su poznati, neki ljudi govore da imaju smisla, neki ljudi govore da nemaju smisla, ja sam i dalje negde između ta dva. Koliki su čiteri problem u CSGO? To je još jedna stvar koju sam želeo da se dotaknemo. Činjenica je da CSGO je veoma čudan kada su u pitanju čiteri, s obzirom na to da za razliku od drugih igara, Counter je jedna od retkih gde čiteri imaju svoju zajednicu, gde imaju forume, gde imaju servere, gde imaju gomilu mesta gde mogu da pričaju o čitovanju, gde mogu da reklamiraju svoje čitove i čak da se takmiče u tome ko je veći čiter, jer čiji čit je efikasniji. Ako ste non-prime igrač, problem sa čiterima je veliki zato što je to je nefiltriran Counter-Strike. To su najgori mogući ljudi koji igraju to, ne računajući jel vas koji ste možda novi igrači, i ništa vas ne štiti od čitera, od smurfera, od ono ljudi koji su tu da vam suštinski upropaste igru. Mnogo me ljudi pita da li se isplati kupiti Prime. Da, isplati se kupiti Prime, s obzirom na to da onda dobijete jel pravi užitak igranja Countera, ne igrate sa toliko čitera koliko ste jel imali prilike da igrate ranije. Pritom otvaraju vam se neke druge stvari, otvara vam se ranked matchmaking i takođe jako važna stvar kad izađete CS2, ako ste kupili Prime u Global Offense, to će za vas biti besplatan update. Ako ste Prime igrač, vaš problem je dosta manji. Kao što sam rekao, ja lično nisam naleteo na očiglednog čitera izuzetno dugo. Ne sećam se kad sam posljednji put sumnjao da neko čituje. Bilo je ljudi koji su samo bolji od mene, ali to što su bolji od mene, ja to ne mogu da zaustavim time što ću da ga prijavim za čit. Iako igrate nešto kao Faceit, mislim da su šanse vrlo male da naletite na čitera, postojeće su, vidim da ljudi na društvenim mrežama kače neke nove akauntove koji su sumnjivi, koji tipa imaju 3 KDA, koji su samo nenormalni nabadači, bilo da jel su smurferi ili čiteri, svakako nije fair, nije korektno. Tako da mislim da je problem sa čiterima u CS-u vremenom uspeo da se reši u određenoj meri, vidjet ćemo koliko može zapravo da se reši u nastavku, koliko će CS2 sa svim svojim novim integracijama da ga reši, i to je nekako za kraj ovog klipa nešto želim da pomenem, a to je šta će se dogoditi u CS2-ci. Nov matchmaking sistem, mislim da će da oteža čiterima posao da čituju, nadam se da će i smurferima da oteža posao, jer nije nikad zabavno ako neko je tek krenuo da igra Counter i dođe neko i nakantava ga, zaista nezanimljivo. Očekujem totalnu implementaciju VACneta, mislim da Valve malo po malo aktivira taj svoj AI sistem. Vremenom mislim da će raditi ekstremno dobar posao kao anti-cheat, ali treba naravno to vreme da prođe. I ono što želim da vidim u CS2-ci jeste povratak Overwatcha. Ne mislim da je efikasan u banovanju čitera koliko svi drugi načini, sve druge metode, ali mislim da je zanimljiv dodatak u Counteru, mislim da je meni jako zanimljivo i vama da pravimo content vezano za Overwatch, mislim da je zanimljivo mnogim drugim ljudima da to rade onako u svoje slobodno vreme. I također daje vam XP boost, što je prilično korisno ako želite da grindujete do onih servisnih medalja godiš. Ne znam što vi mislite o svemu ovome. Da li vam nedostaje Overwatch, da li vam nedostaju Overwatch klipovi? Kako trenutno gledate na stanje čitera u Counteru, koliko problema imate sa čiterima? Recite mi u komentarima dole. Hvala Markica za to što je podržao ovaj video, ja sam Ljuba, a mi se vidimo sljedeći put.